Imamo velikih problema u Hrvatskoj. Na sve strane curi, kapa. Nema, nedostaje. Pa ima previše, pa ima premalo. Imamo najvećih problema na Plitvičkim jezerima. Od kad smo gradili nove ventile, malo stane pa kapa. Pa ide. Idemo provjeriti što se događa. Plitvička jezera. Ovdje je prodaj, izvolite, Plitvička jezera. Dobar dan. Dobar dan. Poštovanje, zovemo iz Hrvatskih voda, malo bi spojila direktora, može? Može, gospodine. Gospodin, pardon. Svi ne mijenjaju, da. ne, nije nego je toga malo pad koncentracije, ispričavam se. Ma, sve u redu i znali su mi par puta tako isto reći, ali sve je u redu. Ispričajte mi se još jedan put. U redu. Ispričajte mi se. Ispričavam se. Hvala. Evo, direktor. Halo? Dobar dan. Dobar dan. Direktor Hrvatskih voda, Mihajlo Tokić pri telefonu. Dobar dan, gospodin Tokić. Dobar dan, poštovanje. Kako je? Jel ima vode? Ima vode, gospodine. Ima vode jer su mi javili i sad me zvao premijer. Da. I rekao mi je da nešto šteka na Plitvicama, da nešto ne curi koliko bi trebalo. Vode znači ima dovoljno, gospodine. Znači, ne znam da pojačam ili... Ma, znači to ide sve prirodnim tokom, gospodine. Je, ma ne, to ti, ne, znam da, ali vidi, znam, pošto znam. Smo sad uveli ovaj, kako se zove... Ovaj certifikat i imam ove ventile evropske, znaš? Pa malo zna tu i tamo zaštekat, kužiš? Oš da ja pustim pipu jače? Gospodine, nije potrebno, ali ja vam mogu znači, znači vas prespojiti na našu stručnu službu. To jest mogu dati broj, znači to je broj 132. Da, čekajte znači, samo znači, malo da vidim, znači, evo da vam dam ovog glavnog vodoinstalatera što je instalirao ventil. Može? Evo. Može, gospodine. Halo! Dobar dan, izvolite. Dobar dan, kako je lijepo na Plitvicama! Je lijepo, gospodine. Recite, ovdje nama piše da curi 10.000 u minutu, jel je ili je manje? Pa, gospodine, znači, vezano znači, za tu informaciju, ja vam znači, mogu dati broj naše stručne službe, znači, koje je, znači, odgovorno... Stani, znači, stani, da... ej! Stani, Marko, jesi ti? Jesam, gospodine. Meni piše da je sve stalo! Da je puko ventil, da ga je začepla gaće nekakve, stare gaće! Gospodine, znači ja ću vam mogu dati znači, broj naše stručne službe znači, koja je odgovorna znači, vezano znači, za problematiku jer mi znači, smo vezani više znači, za rezervaciju i prodaju. He, a daj kad si već znači, ovdje, usluga, čuješ? Usluga u nacionalnom parku, da. Čuješ, daj kad si već ovdje da mi rezerviraš dve karte za mog prijatelja. Sutra dolazi ovaj... njegova žena Jessica Alba i Sean Penn. Gospodine, za individualne goste, znači nije potrebna nije rezervacija. Nije tako, individualni gost, to je glumac! Ne, nije potrebna rezervacija. Znači, samo znači, potrebna rezervacija, znači za više od 15 osoba koje znači, dolazi organizira na nacionalni park. E! Da, izvolite. E! Nego reci! Želiš odigrati jednu nagradnu igru? Ne želim, gospodine. Možeš dobiti hvala besplatne dve hvala. Ulaznice za Plitvička jezera. Hvala vam lijepo na ponudu. Hvala, ajde čujemo se, bok. Hvala vam lijepa, doviđenja. Doviđenja!